Dobar dan, poštovani gledaoci i prijatelji, ja sam Nemanja Vlaković, vi pratite novo izdanje TNT podcasta. Nikola Simićević je sa druge strane ekrana ili na istom ekranu zapravo, tako da vas pozivam da zapratite i njegov YouTube kanal Nikola Simićević 2. To nije drugi, naravno, Nikola ovaj, ali je bilo nekih tehničkih problema. Imate link u opisu videa u prvom pinovanom komentaru i zanemarite ovaj znak iza mene, nema naročite veze sa mojim ubeđenjima. Nikola, dobro mi došao. Bolje te našao, Nemanja. Baš sam htio da prokomentarišem sada znak, ali preduhitrio si me. A da, to je Nikola Simićević 2, zato što je Nikola previše len da promeni u samo Nikola Simićević, ali čini se da kako stvari idu sa kanalom, da ću opet morati da stvorim neki novi Nikola Simićević 2, 3, 33 ili 72, šta god. Zbog platforme na kojoj smo, ali dobro, hvala ti u svakom slučaju na pozivu, drago mi da gostujem. Pa samo da ne bude više kanala nego što Putin i Biden imaju dvojnik. I eto da krenemo malo neozbiljno, šta misliš, za koga je teže naći dublera, za Putina ili za Bidena? Za koga je teže? Pa generalno gledano nije ni bitno da li imaju ili nemaju dvojnike. Po mom nekom mišljenju više nije bitno da li će se oni pojaviti ili neće, u zavisnosti od gledalaca. Dakle, oni gledalci recimo koji su, naravno ne svi, hvala Bogu, u Hrvatskoj ili recimo u nekoj evropskoj zemlji ili prozapadnoj zemlji u globalu gledano, za njih nije bitno da li će se Biden i pojaviti, bitno je da se samo priča o njemu, kao i za Putina. Tako da su, jer su to samo ideali, to su nekakve figure, odnosno idoli, slobodno mogu reći, što je prvi greh. Srbima će to biti Putin, ne znam, Slovencima će možda biti Biden, tako da nije bitno. Ja, moj prijatelj iz Irana, on kaže, čak ne znamo, kaže, da li Ali Hamni je živ, kaže, on nije ni živ, kaže, što se pojavljuje tu, kaže, to mu je vratno dubler, mislimo da je umro, kaže, pre 5 ili 10 godina, koliko mi je već rekao, da njegov sin vodi tako sve. Čoveka nikad nigde nema, ovo što se pojavljuje, kaže, to uopšte nije on. I sad mi je objašnjavao kako, i za Bajdena se zaista vidi da uši nisu iste i neke druge stvari. Tako da, kažem, na kraju krajeva nije bitno, to je brend. Jednostavno, brend se poštuje kao takav i pravi se idolopoklonstvo od nekakvog vladara i on je Deo proximo, što bi rekli Latini, dakle najbliži Bogu. To je to. Odnosno i sam Bog, za neke i sam Bog. To ti je kao u onom filmu, ukoliko se gledao, verujem da se gledao Ekvilibrium. Kako da ne, da. Tamo je vladar također odavno mrtav, ali je prisutan zato što se reemituje na velikim ekranima širom grada. Naravno. Naravno, pa to je 21. vek. Znači, čak i u 20. ali pogotovo u 21. veku, naš vladar recimo izlazi iz frižidera, svuda ga ima, samo ga nema, recimo u Prištini ili u Kosovskoj Mitrovici, tu se ne pojavljuje, ali jednostavno na svakom kanalu gde god okrenete je on, ili on recimo samo izgleda kao jedna Milica Zavidnica, ili on izgleda kao recimo određeni borci za dečija prava, ili on izgleda kao određeni vlasnici televizija i slično, ali to je sve on. Dakle, to je on i jednostavno on na izgled suvereno vlada svim ovim, sve dok ne ode na nekakav sastanak, recimo, Evropskog parlamenta ili dok ne dođe nekakva delegacija, a onda je manji od makovog zrna, kako bi to naš narod rekao, i čim oni odu, on govori da im je odbrusio, da je on najmoćniji i tako dalje. Mislim, ista je priča i sa Putinom i sa Bidenom. Ako se setimo šta je Putin govorio, ako se uključi, kaže, NATO pakt, čak indirektno, evo, šta NATO pakt radi, oni i direktno u Ukrajini, tako što šalje svoje ljude, šalje gomilu naoružanja i svega, kaže, bit će strašne, kaže, posledice po NATO, odreagovat ćemo na svakog, kako se, šta se desilo, nikom ništa. Priključila se još Finska NATO pakt. A i Ukrajina je to neformalno. A što se tiče Bajdena ne treba komentarisati. Mislim, svako ko misli da je Bajden predsjednik Amerike, mislim, de facto i de jure je velika razlika, naravno, ali da on nešto suvereno odlučuje u toj zemlji, pa taj čovjek prvi treba da ide sa Bajdenom na pregled. A nažalost, mnogo ih je takvih u Srbiji. Često pričaju ljudi, obično kad ljudi ne znaju čime se bavim,
sa kojima sam, jer ne želim da pričam o tome, jer samo kažem da sam apolitičan ili da se ne razumijem u politiku, kažem ne pratim i tako dalje, a onda sledećih 16 sati u danu se bavim time. Ali generalno vidim kakva su to zaluđenja, katastrofa. Da li su, kaže, oni Amerikanci ludi, drže onog Bajdena i on će da ih uništi. Kakav Bajden, ljudi, Bajden ne zna gde se nalazi u ovom momentu dok pričam. Tako da, kažem, ako je to uopšte taj Bajden. Ili za Sadama Huseina isto poznato da je bilo 20 različitih Sadama Huseina. Doslovno, ljudi koji su išli u njihove... Mislim da se čak ti radio jednu emisiju sa Joškom Brozom, da je i on govorio o tome i recimo jedan američki novinar, sećam se, kaže, otvorim jednu sobu, ono Sadam Husein, idem kroz hodnik, ono drugi Sadam Husein, a svi izgledaju isto. Tako da danas uopšte nije teško to imati, odvedeti ih u neki tamo jevrejski kibuc, jednostavno tu su najbolji doktori za plastičnu hirurgiju i to je to. Mislim, i to onda opet ide u prilog nekim teorijama zavere koje su realno nedokazive. Da li se Gaddafi spasio s nekim avionom, da li je Sloba Milošević živ, da li je Praljak popio otrov, da li se Arkan krije na Kipru. Mislim, možemo da idemo tako u nedogled, ali mislim da imamo realnijih problema, mnogo većih problema nego da li je Bin Ladenu glava negde u okeanu, u moru, da li ga jedu ribe ili šta već. Dok recimo ovde u Srbiji ja mogu da vam iščitam ovde listu stvari koje trenutni diktator prodaje. Možemo da pogledamo imena, u stvari ne možemo jer ne možemo da uradimo popis koliko je stanovništa na Kosovu i Metohiji. I sem tog bezvrednog papira, na kome piše da je to srpska teritorija, kada pogledate dole su NATO snage, dole je KFOR, dole je ROSU, dole je KBS, dole su znači svi, ilegalno su dole. Znači, NATO baza Bondsteel. Ako je Srbija, je li Kosovo po rezoluciji 1244 deo Srbije? Jeste. Je li Srbija ima sporazum sa Amerikom da ima NATO bazu ili američku bazu na prostoru Kosova i Metohije? Nema. Znači, baza ilegalno dole. I nikome ništa. Evo, stoji tu godinama i godinama. I to je to. Tako da sve ovi ljudi koji brane Vučića i to... Postoje ljudi naravno koji su naivni i indoktrinirani, ali ja se više nadam da su zlobni. Iz jednog prostog razloga. Zato što ako ste toliko naivni, postavit će vam sledeću nekakvu budalu koja će vas odvesti u propast, uvešće vas u genocid, uvešće vas u uništenje potpuno naroda, ekonomsko, socijalno, kulturološko, na svakom nivou, duhovno, po crkvenom pitanju, mislim sve ovo što ova vlast sada radi. I onda se više nadam da su ljudi zlobni, jednostavno, ok, patit ćete, platit ćete zbog svojih zlodela, nego da su naivni. Jer onda su podložni bilo kakvoj vrsti manipulacije. A bojim se da je velika većina naivna zato što ništa ne čitaju i ništa ne vide da se ove iste stvari koje se dešavaju ovde, dešavaju na nekim drugim mestima u svetu, potpuno isti šablon. Eto. Pa ti si pomenuo u jednom trenutku kako vidimo multipliciranog predstavnika kroz druge osobe, međutim moramo mu priznati jednu stvar, hteo ti tu, druže moj, da se složiš ili ne, on je možda jedini predstavnik još od vremena Josipa Broza koji je tu i uspeo doslovno da napuni frižider makar sa svojom pojavom, tako da ne možemo reći da su prazni. A sa druge strane možda ne bi bilo loše i uvesti neki zakon koji bi zabranio da se na internet domenu vezanom za Srbiju pojavljuju recepti koji uključuju čija semenje i papaju, dok ti recimo na dnevnom nivou za hranu ne prostane makar više od 1000 dinara. Slažem se. Slažem se, to je odlično rečeno. Pa mislim, ne, ovo je zemlja za luđivanje, ja sam rekao, ovo se više ne zove Srbija, znači Republika Srbija je samo de jure, ovo je apsurdistan, potpuni apsurdistan, znači Albert Camus bio zabezeknut kad bi video šta se ovde događa, jednostavno nema, junaci su takozvani srpski po televizijama, to je onaj junak našeg doba, Turgenjeva, eto da budemo malo, pošto me Nemanja kritiku inače stavamo, svaki put kad me zovne, kaže šta čitaš, ja kažem, ma čitam neke ekonomske pokazatelje, neku statistiku, kaže čitaj neku beletristiku, čoveče, čitaj neke romane, tako da, da ne bude da ne čitam, ali jednostavno... To je Turgenjev ili Ljermontov?
A, junak našeg doba, Ljermontov, pardon, da, evo, ispravio sam je ponovo, ne vredi. Tako je, ali Turgenjev ima ono, dnevnik suvišnog čoveka. E, to je svaki ovaj koji razume zapravo da je ovo sve jedna igrarija, ali je suvišan u sistemu. U sistemu treba budete poslušnik, jednostavno, dobar lizač anusa, dakle, aktualnog režima. Doslovno tako moram da se izrazim. Ne vredi. S ovim narodom ja sam pokušao elokventno da pričam, da dajem nekakve činjenice. Kada pogledam moje najgledanije videe, iako su svi demonetizovani, ali nema veze, to su videi gde pljujem aktualni režim, čak ne psujem tu, ali to ljudima treba. Samo da se pumpa adrenalin i kada pogledate uspešne političare, to su ovi najnekulturniji, najneedukovaniji. Zapravo on ništa pametno i ne kaže. On samo ume da govori najgore o Hrvatima, da govori najgore o Šiptarima. Dobro je i kad pljuje svoj narod. Bitno je da pljuje nekoga, sve dok se prst upire u druge osobe. A neko da da nekakva rešenja i to, može u tom jednom videu, napisat će bravo, već je u sledećem videu da kažu pa daj neko rešenje. Znači, ljudi, bitno je samo da se spinuje sve i onda jednostavno možda završimo kao taj Ljermontov, kako se mi ispravio. A nije lepo završio. Rekao jednu rečenicu koja je tužna rečenica i mislim da mnogi mogu sa njom, koji su malo na nekom svesnijem nivou, a to je pogubno po Srbe ovde, pogotovo u ovoj zemlji, odnosno u apsurdistanu. Kaže, bio sam spreman da volim čitav svet, ali me niko nije razumeo i onda sam naučio da mrzim. I to jeste naša tužna, nažalost tužna realnost i realnost koju ostavljamo našoj deci zarad nekakvog sendviča, zarad nekakvog parizera iz Matijevića, zarad šiptarskih autobusa, zarad Aco Srbine i nekakvih hvalospeva. Jednostavno, pa pogledajte tog čoveka u oči. Recite mi, vidite li bilo kakvu čestitost, bilo kakvu hrabrost, srpstvo, čovečnost? Ja ne vidim ništa. Vidim sve suprotno od toga. I u njegovim očima i u očima ovog nazovi patrijarha. Pa ima tu jednostavan test. Ja sam to par puta pitao ljude, ali u suštini izostane odgovor. Ako podržavaš nekoga, pritom si u nekim višim godinama od mene i verovatno imaš decu i podmladak, da li bi želeo da tvoje deca kroz 15-20 godina Budu izgledaju kao kao ta osoba, tako je. kaže? Tako je. Mislim, ko želi da mu dete bude kao Vulin? Da bude kao Ana Brnabić? Evo, čak i devojka ova je napustila. Samo je Srbi nisu napustili. Samo se Srbi drže Brnaba. I onda, znate, recimo, prije nego što je Ana Brnabić došla, dosta ljudi koje ja znam, čak penzionera, pre svega mislim na moju babu i dedu, evo da ih kompromitujem potpuno, bili su protiv, kaže, šta će nam ovi, evo sad ću izraziti kako ne, šta će nam ovi pederi u zemlji, pogledajte to, kako to Vučić ne daje nikome. I onda kada je Ana Brnabić došla da bude predsednik, premijer, onda su krenuli, ma dobro, to je njen život, ne gradi šta hoće, danas narodu sve smeta. Znači uvek će naći opravdanje, evo kao za ovaj rat u Ukrajini, dosta smo puta govorili. Tako da, ja sam se trudio da budem čak koliko toliko jako kritičan. Trudio se da budem kulturan, da lepo opisujem, ma ja, po meni, Putin ne da je loš vladar, Putin je ono izdajnik, jedan najobičniji Rusije, isto kao što je i ovaj ovde aktualni diktator izdajnik ove države i ne znam zašto ljudi, da li je moguće da se vi toliko plašite ljudi iz zatvora, da li se toliko plašite da izgubite posao, da li su vam toliko pare bitne, govorim za ove ljude koji su jednostavno potpuno se prodali. Ne, neverovatno, neverovatno. I sad da navodim ovde njihova imena, opet će neko da u komentarima skoči. Potpuno je besmisleno navoditi imena. Bolje da istorija to pokaže, vreme će pokazati, ali vremena više nemamo. To je problem. Tako da ima jednom Marilyn Manson i Eminem, što god ko misli o njima, naravno kada je izbio onaj Columbine incident, kao što je recimo ovde kada je bilo ono masovno, najčuvenije pucnjava po školi kada su ona dva tipa pobili drugu decu, kao što smo ovdje imali sada slučaj u Ribnikaru, jednostavno i to i neke druge stvari kao što je recimo napad na Irak i slično, ili mobilisanje trupa za Afganistan, Eminem i Marilyn Manson su stali protiv toga i kritikovali su Busha.
čak je Eminem ima jednu pesmu, zove se Moš, gde kaže, pogledajte ga u oči, ovo je Bin Laden, dozvolili smo da stvorimo ovo čudovište, da ga nazovemo našim predsednikom, što vrlo može da se potrebi na istom principu i za ovog aktualnog diktatora u Apsurdistanu, ali kaže, pogledajte i one zvezde i linije, to je sve, sve je jednostavno bacio u bestrag i stavio svoje lice tu da je on centralna figura, a šta su mediji radili za to, i čak su Eminem upali u kuću, FBI mu upao u kuću, mediji su za to vreme govorili da su glavni krivci za sva ta događanja Eminem i Marilyn Manson. I sad može svako da misli o njihovoj muzici šta želi, neko može da se slaže, da li ja mislim da su to neke vrednosti koje treba propagirati, pa naravno da ne. Mislim, s obzirom da sam slušao muziku jednog i drugog i znam desetine pesama na pamet, ali naravno da ne. Ali ima jedna zanimljiva rečenica koju Marilyn Manson rekao, kad je rekao, pa znate dobro, svi kažu da sam ja loš lik, a kad predsjednik baca bombe preko okeana i ubije milion ljudi, to nije problem. I onda su mu rekli, ali zar ne mislite da je vaša muzika destruktivna? I onda je rekao nešto što možemo, nadam se da se nećeš ljutiti, da kompromituje malo i sebe i tebe, da rekli smo da nas hvata defetizam u neku ruku da pogledamo ovaj narod. I on je rekao nešto čime se svaki dan sve više, nažalost, slažem. Voleo bih da to nije tako. Ali rekao, možda narod ne zaslužuje drugu muziku. Možda ne zaslužuje da bude spašen, nego zaslužuje da jednostavno bude zabavljen dok se cela civilizacija sama ne uništi, dok sam sebe ne uništi. I to je nešto ka čemu idemo. Znači, bitno je da imamo reality program, reality u Skupštini, reality na TNT podcastu, na Balkan Info, bilo gde, da dolaze likovi, da se prepucavaju između sebe, da se nadmudriju. I nije problem imati debatu. Ja mislim da su debate dobre. Ovde ljudi danas smatraju da nisu, zato što aktualni faraon je imao samo sa svojom majkom debatu kod Marića o tome da li je koliko ima kilograma kada je rođen, pošto on bolje to zna od svoje majke, on bolje zna, u sve se razume kao, recimo, Danica Grujičić i njima slični, a ne razumiju se ni u šta, ni u svoju struku se ne razumeju, zato su potpuni retardi od ljudi, i intelektualnom smislu smatram da su retardirani. Možda ne Aleksandar Vučić, ali ljudi oko njega, doslovno, slušajte vi samo te izjave. To nemam komentar, ne znam šta da kažem više. Tako da, ali nažalost u ovoj zemlji samo takvi prolaze. Srećam neke ljude koji su završili neke fakultete, prave fakultete, znači ne govorimo nekakve fakultete pored magistrale koje platite 1000 i nešto evra, ali tako i imate da položite ispit o opštem informisanosti za ulazak na isti, a nego govorim neke prave fakultete. Evo, jedna ova žena skoro master je završila, kaže, radim za 57.000. A onda nađem neke druge primere ljudi koji su nepismeni ljudi. Mislim, faktografski nepismeni, koji rade tamo za 1.000 evra. Mislim, rade, spavaju na poslu, stranci su, i to je to, mojih su godina. I ne govorim to jer mi je žao, jer mi je stalo do njihovog novca ili do čega. Ne govorim o sistemu vrednosti. Sistem vrednosti je potpuno poremećen. Tako da, tužna slika ovog Apsurdistana. Ne znam, mislim da kada čitate Nietzschea i Schopenhauera, čini mi se da su oni optimisti sa onim u što se ova država pretvara. To je jedan bizaran poredak, ali evo, sve normalnije iz dana u dan kada pogledamo naše društvo. Imao si, inače, jedno od završnih scena baš vezano za Eminema u ovom filmu 8 milja, kada se vrši onaj finalni obračun na Bini. Eminem pobeđuje tako što govori o životu svog protivnika. Izvini, molim, ove deo ćeš morati sjećaš, nečem te ništa. Skroz sam zakočio. Halo? Ništa, sve je zakočeno. Ništa reče. I je na Bin Šarat. Hajde, pozovi me ponovo. E, sad te čujem. Hajde, pozovi me ponovo. Aha, i sad čuješ, a? Da, samo ako možda ponoviš isto pitanje. Važi, važi, važi.
Imaš inače baš onaj deo vezan za Eminema u njegovom filmu 8 milja kada je finalni obračun na Bini. Tu Eminem pobeđuje tako što navodi stvari iz privatnog života svog protivnika ili momka koji je pored njega i onda govori da ne može o kriminalu da peva neko ko ima svoju sobu, ko iz dobrostojeće porodice, ko jede u otmenim restoranima, ovamo glumi da je čovjek iz geta. I mi smo takvu situaciju imali i kod nas na televiziji kada je aktualnu premijerku jedna osoba pitala šta misli koliko treba novca za 3-4 dana života u Srbiji, onda pa ono, video si tu scenu i shvatio si da su to neke dve Srbije, da su to neka dva različita Lidla sa različitim proizvodima, sa različitim cenama, sa različitim kuponima na klasi, da jedan ima večito sniženje, a drugi ima bitku oko ćevapa i da su neka parking mesta verovatno ovde odavno rezervisana i prenose se isključivo naslednim putem, jer kao što ti reče, ne ulazi se na sva vrata diplomu. Da, ali osvrnuo bi se na ono što si prvo rekao, ali Eminem je tu i rekao o sebi mnogo toga. Rekao je sve što bi njegov neprijatelj mogao da ga, čime bi mogao da ga uvredi i jednostavno to je ono što mi moramo da prihvatimo. Gde smo mi i ko smo mi? Jer ta polazna tačka je najbitnija. Pa znam tačno na scenu na koju misliš, dakle, gde on kaže, evo, citiraću, kaže, I am white, I am a fucking bum, I do live in a trailer with my mom, my boy Future is an Uncle Tom, I do have dumb friend named Trailer Bob who shoot himself with his own gun, I did get jumped by all six of your chumps, and Wink did fuck my girl, I'm still screaming here, fuck your free world. Tako da, ja inače ne psujem, ali dobro. Ovde sam morao, zašto sam se referencirao, ali eto, on je priznao i taj Wink koji je bio njegov prijatelj, koji je prešao sa ovima i imao seksualni odnos sa njegovom devojkom i razne stvari su se tu loše desile, ali to je ono što mi moramo da prihvatimo. A onda, naravno, ovo što si rekao za njega, da, rekao je but I know something about you, you went to Cranbrook, that's a primary school, that's a private school. I onda kao Clarence has, he lives in home with his parents and Clarence ha parents have a real good marriage. This guy don't wanna battle, he's shook, cause there ain't no such thing as halfway crooks. Ali problem u tome što si rekao je što u ovoj zemlji sve prolazi. Dakle, Ana Brnabić možda kaže da ne troši 40.000 za 2-3 dana. Možda kaže da troši 400.000. Mislite da bi to nešto izmenilo? Znači, izmenit će samo to što će na, recimo, Balkaninfo, Srbininfo, na mom kanalu, na Slavijainfo, svim ostalim kanalima, bit će više pregleda. Zato što će naslov biti šokantna tvrdnja, moji utisci o tvrdnji Ane Brnabić. I šta će to izmeniti? Neće izmeniti ništa. Izmenit će... Znate što, kako se menjaju stvari? Pogledajte malo istoriju. Menjaju se jakobinskim terorom, menjaju se jednostavno hapšenjima Nikolaja Prvog, gušenjima svih. Menjaju se tako što se izvrši ono što mora da se izvrši. Tako se menjaju stvari u državi, ne menjaju se bezveznim pričanjem. Jer ovdje je pričanje bezvezno. Ovo što ja govorim, ja svaki dan vidim. Ponekad razmislim, možda treba i da ugasim YouTube, da ugasim sve. Jer kome pričam? Pričam 1.000 ljudi koji me razume i pričam još 50.000 koji me ne razume. A tako ima 51.000 pregleda. Jednostavno, svi su veliki kritičari kada imaju prste na tastaturi. A kada stanu ispred opštine, oni su već, kao što ti rekao, protesti su propali onog momenta kada su oni udaljili od skupštine. Tako da postoji jedno jedino rešenje, koje ja sada vidim, i mislim da će nas spasti Englezi. E sad, pre nego što počnete da me napadate, ali ne njihovom voljom, nego jednostavno, postoje naznake da će novi K19 da se stvori, evo sada već govore o ZSO i tako dalje, i da će doći iz Engleske prvo. Tako da, jedino što je ovde u ovu zemlju možda spasi je da se ponovo organizuju onakvi stihijski protesti kao što su bili onda kada su tog dana zatvore i da tako unište moguće. Tako da će Englezi sa svojom podmuklošću u stvari da nas spase. Neće Rus, to je ovo što greše. Kakvi Rusi, nema od toga ništa. Tako da, oni mogu da nas spasu, a onda ćemo da se oslobodimo i engleske diktature, i ruske diktature, i američke i tako dalje. Ali šalu na stranu, zaista mislim A ti jedino... onda da izdaš knjigu Sicilijanska mafija 7.
Da, upravo tako. Tako da mislim da zaista jedino Srbina možete danas da stvarno pokrenete, ne tako što ćete mu pričati o boju na Kosovu, ne tako što ćete mu pričati, ne znam, o pomoći Nikolaja II u Prvom svetskom ratu, ne tako što ćete da mu pričate o srpskoj kulturi, istoriji i tradiciji. To su jednostavno stvari kojima će on da se udara u grudi kao gorila, jednostavno, i da svoje primalne i animalne nagone ispoljava, a zapravo ćete ga jedino probuditi tako što neće imati šta da jede, kada vidi da taj predsjednik u frižderu nije jestiv, mada, ko zna, podsjeću vas da su u Holandiji u 17. veku premijera i njegovog brata pojeli demonstranti, tako da nikad se ne zna kakva sudbina čeka ovde vladare, ako dođemo do toga, jer ovde u Srbiji narod štrajkuje glađu jer nema šta da jede. To je problem. To će biti vrlo brzo situacija, i kada dođe ta situacija, onda ćemo svi da kažemo, jao, šta nam se to desilo, ljudi, da li ovo dozvoljavamo? Pa čekaj, već sa briselskim sporazumom je svima jasno, pre 10 godina bilo da čovjek izdajnik. Što ga niste oborili tada? Evo, ja sam imao 14 godina, možda nisam bio spreman da ga oborim. Možda nisam razmišljao o tome s 14 godina, razmišljao sam o čemu sam, ne znam, devojke, o čemu sam razmišljao, nije bitno. Ali, devojčica. Ali, sada kada razmišljam, ne vidim da ima mnogo istomišljenika. Odnosno, oni su samo istomišljenici, ali nisu ljudi koji će da stvarno deluju, da nešto zaista urade. Šta, nas će se 100 okupiti, kao recimo za ovog Marka Franciškovića, i šta će biti, ništa, onda će duhapsi mene ili još jednog i dvojicu, i onda će da prave vide pravda za njega, pravda za njega. Tako da, možda Marilyn Manson nije pogrešio u tome da sve treba dođevalo da se narod sam uništi, a do tada da se malo zabavlja ovako, i to je to. Jedino za Srbina, današnjeg Srbina, jedino diktatura. Diktatura, znači kao Hitler, ukidanje višepartijskog sistema, nema slobodnog mišljenja, ne smatram da svako treba da ima slobodno mišljenje koje treba da se ispolji, zaista ne smatram to. Sve te stvari, sloboda mišljenja, ne znam, sloboda govora, kada vi smanjite korupciju u zemlji, kada povećate čovekov životni standard, neće se oni žaliti toliko. Jer moja baba i deda, koliko god se ja ne slagao sa komunističkom diktaturom, svim tim, oni se sećaju toga zašto, jer su mogli da idu na letovanje, u stvari oni nisu dobili stanove, nema veze, moji nisu ni profitirali od komunizma, ali nije bitno. Neki jesu i sećaju se svega toga, ali generalno, eto, otac mog dede, koji ga je i ostavio, nikad ga nije ni majka i otac su ga ostavili, generalno zato što je imao jedno muško dete i još dvoje ženske, zbog to troje dece je dobio stan. Iako to da jedno dete, odnosno mog dedu, nikada nije ni, nikad se nije ni brinuo o njemu i tako dalje, pa se setio da ga zovne na samrti, kao da mu govori, da mu objasni kako mu je žao i tako dalje. Međutim, deda mu je rekao kao, moj deda mu je rekao kao, ja nemam oca, nemam kome ti da. I nije ga postio ni na samrti. Pa je moja majka išla i on umesto tamo da kako smo svi mislili da će sada se pokaje zbog toga, on je pričao zašto se razveo sa svojom ženom, kako je ona ovakva i onakva. Znači, jednostavno, nažalost, bio je moderni Srbin do kraja. To je naš problem, što nikad nećemo prihvatiti svoje greške, uvek ćemo da krivimo onog drugog. Eto, to što se tiče komunizma, opet je bilo nekih dobrih stvari, ali izgleda da je Srbima potreban goli otok. I to ne jedan. Ovde koncentracione logore treba graditi. Mislim, ja se smejem sada, ali vrlo malo je tu sarkazma. Ljudi, ovo nije normalno. Država izdajnika. Kada sračunate, evo, gledajte, redno, procentualno, većina ljudi u ovoj zemlji su izdajnici, preko 50%. Ja se, nažalost, plašim da je to ono teži ka 100 u matematici, tako? Da teži 100% broju. I jednostavno onda ovi ljudi koji shvataju nešto padnu u neku vrstu očaja. Ovde mora, u ezoterijskom smislu, kad već je taj znak iza tebe, mora da pukne egregor potpuno, takozvani, i da nastane anarhija, rasulo, i onda iz te anarhije, onda iz te stihije neko da se pojavi. A sve ovo organizovano. Evo sada, a ništa se ne krije što ne krije. USAID rekao, alocirali smo 10 miliona dolara i finansiraju ove iz opozicije. Ovo možete njihovom sajtu da pogledate, nikakva tajna.
Znači, kao što su finansirali 5. oktobar, kao što su finansirali sve to, ništa se ne krije. Evo, pomenuli smo pre intervjua, ako bi mi dao vremena da pomenemo to, da ovo, pošto smo mi needukovan narod, pošto smo stoka od naroda, jednostavno ne koristimo razum. Zašto kažem stoka? Zato što jednostavno životinje znamo na kom su nivou. Mi se zadovoljavamo time što imamo. I to ono najčešće čujete. Ma ćuti, barem imaš krov nad glavom, neki sneš imaš da jedeš, pa to ima i svinja. Znači sve to što govorite ima i svinja, još svinju neko hrani. A ja, ako mi je Bog dao razum, valjda taj razum treba da koristim da razumem nešto, sama reč kaže. Tako, imam um, pa razum, pa da bi razumeo. Okay? Malo se informišite, vidite po svetu šta se događa. Znači, Aleksandar Vučić, nije izoluman slučaj. Aleksandar Vučić je jednako Nikol Pašinjan. Dakle, premijer Jermenije u isto vrijeme kada Vučić ovo radi, jednostavno predaje Nagorno Karabah. Kaže, može on da bude Azerbejdžan. Čekaj, ej, toliko su ljudi ratovali za taj Nagorno Karabah. Tamo je još gora situacija nego. Zato što je 94% stanovništva su Jermeni u Nagorno Karabah. 94-99, sad različiti su podaci, ali sve jedno, to je ogromna većina. Druga stvar, gora je situacija zato što prema UN, to je zahvaljujući Staljinu, to možemo pričati sad zašto, Nagorno Karabah je deo Azerbejdžana. Znači, oni su u još goroj situaciji i ti ljudi se borili, vodili ratove za to, tolike godine, tolik pogromi stanovništva, sve što je bilo, i oni se nisu predavali. Dok nije došao jedan 2018. godine Egen i rekao, evo sad bi rekao, ma možda da se preda. U isto vrijeme Vučić to radi. Oni isto, kao što mi imamo ove dostojne, oni isto imaju svoje dostojne, možda se tako ne zovu, ne daj Bože da se tako isto zovu, to baš nisam proverio, ali isto imaju ovu šatru, kako ja to zovem, ovaj logor, ispred zgrade vlade, znači potpuno isti model. Isto ti koji su ispred zgrade vlade govore da su proruski i da imaju veze sa Rusijom, mislim sve isto, i čak imaju briselski sporazum, isto se zove briselski sporazum, znači kad vi pogledate to, to je jedna predstava, jedan Trumanov show. To su ono, ali ništa, ljudi ne znaju to i onda oni veruju to, ono, Potemkinova sela, znači, jao vidi, on je proruski, on je, čemu vi pričate, ljudi, vi ste u polarizaciji, u dihotomiji potpunoj, hvatate se za jednu i za drugu stranu, a dok se uhvatite obe strane, vas vuku na dva dela i to srpstvo, to jermenstvo, to šta god bilo, puca, raspada se na dva dela. I onda te delove dođu nekakvi lešinari, pojedu i vi završite kao jednostavno kostur toga. A čini mi se da i sada taj kostur koji je ostao i njega neko želi da sa macolama i sa čekićima uzme i slomi i izdrobi i baci negde sa Fruške gore i sa tih ostalih parkova koji se takođe sada prodaju. Evo, nacionalni parkovi se prodaju. Ja sam juče kad sam čitao, iskreno malo sam izgubio mentalni balans dok sam čitao šta se prodaje. Nije problem da pročitam ovde, nemam ja. Što bi bio? Pa to, verovatno, pošto nije ovo Pink, nije RTS, nisu slični mediji. Kaže, evo ga, totalna rasprodaja pred kraj sezone, kažu. Jugo Import SDPR, javno komunalno preduzeće usluga Priboj, Nacionalni park Kopaonik, Nacionalni park Đerdap, Donji Milanovac, Nacionalni park Tara, JP za prevod, za razvoj pardon, planinskog turizma, to je Stara planina, dakle, službeni glasnik, Pošta Srbije, to je isto, akcionarsko društvo će biti, onda ide do kapitalizacija, prodaje i toga, Srbija šume, javno preduzeće za skloništa Beograd, javno preduzeće za gazdovanje šumama, Srbija šume, znači, prodajete i resurs i jurisdikciju nad tim, dakle, potpuna rasprodaja, Nacionalni park Fruška Gora, javno stambeno preduzeće Priština, JP za Nacionalni park Šar planina, javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode, JP za podzemnu eksploataciju uglja Resavica. Dakle, nije, malo nam je što onaj sav ugalj i sve prodajemo i lignit to sa Kosova, nego sad ćemo i ovde. Srbija gas, putevi Srbije, skijališta Srbije, zavod za udžbenike, JP nuklearni objekti Srbije Vinča, gde se baca ovaj nuklearni otpad, gde smo nastali čoveč iz Vinča, tu bacaju, JP emisiona tehnika veze Beograd, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, apsurdista. I ništa, evo, ništa se neće promeniti. Sad, da ovo bude na svim televizijama, ništa se neće promeniti. Ja vam garantujem. Ništa, malo će izaći, prošeteće se gazelom, blokiraće malo grad, time će da unište i privredu zemlje još, onda će vlast da to udesetostruči, kao da je bio zastoj privrede mesec dana, ne dva dana,
i onda će da kažu, evo, zbog vaših protesta sad moramo da podižemo cene i to je to. Meni samo nije jasno zašto oni ne podignu inflaciju, mislim, realna inflacija je mnogo veća nego ova, ali zašto ne podignu 30%? Mislim, kad već može, niko se neće pobuniti. Mislim da ovi vladari iz senke, da ih tako nazovemo, ili ovi duboka država i to, oni nisu svesni koliko su Srbi indoktrinirani. Udri još jače, još veće cene. Hleb da bude 500 dinara, neće se niko pobuniti. Ljudi, šta vam? Slobodno. Znači, kad već možete da kradete, kradite i sve izvucite, vidjet ćete, ništa neće biti. Uložite preko USA da uložite 30 miliona umjesto 10, izvućete vamo 10 milijardi, vi ste na dobitku. Ne, stvarno nije mi jasno. Tako da, eto, možda ih treba, možda treba otići ako neko već ne može da krpi kraj sa krajem, idite u američku ambasadu, ako živite u Beogradu ili ste tu blizu, idite u izraelsku ambasadu, u britansku, nije bitno. Pozovite ljude, recite im ovo, pokažite im ovaj snimak, verujte mi, uspeće, uspeće, sve je uspeva u ovoj zemlji, sve je uništeno. Ja ne mogu da objasnim, sve je uništeno. Recite mi nešto što je srpsko. Ajde, Nemanja, recite mi jednu instituciju koja radi za srpski interes. Jednu. Da li ima jednu? Crkva? Ne. Akademija? Ne. Znači, obrazovanje uništeno, školstvo uništeno, zdravstvo uništeno, kaže vaspitno obrazovna ustanova. Pa čekajte, pa ja sam išao u tu školu, svaki dan me tamo ubijali od batina, neka deca izbodena sad skoro. Mislim, katastrofa, jednostavno. Zaboravio si, ima jedna radi Hrvatska ambasada. Da, da, Hrvatska ambasada, to je glavna institucija. Ali ne vredi, mada, kažem, nije sve izgubljeno. Imamo Željka Mitrovića, Jovanu Jeremić, imamo Vučićevića, oni će da se vratno naoružaju i da povrate Kosovo i Metohiju. Stvara se sada TV Informer, znači jedna slobodne novine koje će, za razliku od drugih, da ne truju naš narod. Sada su se pokajali, verovatno, okajali su svoje grehe. Te zamisli tu situaciju. Sad ne trebaš imati nikakav kodeks, jer se to više od ljudi ne očekuje. Ta mene zanima i sad moramo onako malo i banalizovati čitavu situaciju. Jasno je da oni ljudi koji pišu za Informer, prvo njihove plate su do 50.000 dinara. Znači, oni pristaju za nekih 400 eura da budu apsolutni idioti. Dete ili su, ali je svakako nikakav novac da se kompromituješ i vjerojatno moraju biti svjesni toga da nisu baš neki krem de la krem društva, a onda ćeš za 100 eura više pristati na to da budeš idiot kog gleda cela zemlja. I do sada si mogao da budeš kreten, za koga eventualno u tvojoj porodici znaju da si kreten ili te ne posmatraju tako ako imaju slična politička i moralna ubeđenja, a sada će svi da vide da si Lav Pajkić. Kako ne stane na to, mene to zaista. Znaš, kako taj čovjek misli, ja misli sad recimo žena, ajde još je teže ako je muškarac ovoj. Ok, pošto se prekinuo jednostavno video poziv na 40 minuta, pošto snimamo preko Zooma, jasno je bilo tvoje pitanje, pa to Nemanja što ti pričaš je vezano za termin časti. Dakle, pojam časti kod Srba i generalno kod ljudi danas, kod današnjeg čoveka, jer čast, ona se ne može oduzeti. To ono što ljudi ne shvataju. Ona se može samo izgubiti. Dakle, može samo subjekt koji posjeduje čast da izgubi. Tako da dakle, možemo Vučića da krivimo i ostale da su nas, ne znam, indoktrinirali, da su nam prodali zemlju, da su nam prodali izvore, da su nam prodali preduzeća, ali čast, to samo sebe možemo da krivimo. I nikog drugog, kao narod. Jer čast je objektivno gledano. To je mišljenje drugih o nama, tako? A subjektivno naš strah od tog mišljenja. Ali što je problem ovdje? Ovdje je ispiranje mozgom, tim liberalnim vrednostima, potpuno pogrešnim, koje govore ono kao YOLO, you only live once, kao samo se jednom živi. To uopšte nije tačno. Znači, samo se jednom umire, a živi se svaki dan. E to je ono što ljudi ne znaju. Sa tim sramom da radite na takvoj jednoj televiziji ili u jednim takvim novinama, živit ćete svaki dan, a ne jedno. E, u tome je razlika. Što ljudi prvo nisu iskreni prema sebi. Znači, možeš da budeš iskren prema sebi da ne bi bio lažav i lažan prema drugim. A mislim da oni sebe čak ubeđuju u to da oni rade pravu stvar ili kao, pa dobro, znaš, nije, ali šta ću?
Gazda mi tako rekao, šta ću? Takav mi je posao, znaš, moram da prehranim porodicu, nema druge, deca su mi takva da jednostavno imaju velike prohteve, a veliki prohtevi se vratno u ovoj zemlji za decu smatraju da imaju par kifle dnevno, s obzirom da sa 40.000 dinara ne možete jednu sebe da prehranite, a kamoli jedno dete. Ali eto, kad smo već pomenuli Turgenjeva, on je rekao prekomeran ponos oznaka je sitne duše. Jer mi se time ponosi našim beščašćem. Jednostavno, Srbi se dele na autodestruktivne izrode i na svetosavce, znaš. Danas je to ta Srbe krasi autodestruktivni vitalizam kojim se oni ponose i diče i to u jednom ekstatičnom zanosu. Znači, jao, znaš, sad mrzim svoj narod, najveći sam autošavinista. To je naš problem. To je naš problem, što mislim da to je nekako ozbiljna psihopatologija, da mnogi uživaju u tome. Da uživaju u tome i da tu postoji sadomazo moment. Van seksualnih iskustava, da su doslovno sadističko-mazohistički nastrojen. Jer uništavanjem svog naroda, ako ste njegov pripadnik, vi ste i sadiste i mazohiste u isto vreme. Možda to ne osetite na svojoj koži fizički, ali ma onaj metafizički deo koji je iznad tog fizičkog, duhovni deo, da vam se ta duša kruni, a crvi je izjedaju iznutra. E, to je Srbin 2023. godine. Prosječan Srbin. Pa teško Srbin, sad kad se skloni demagogija, i teško čovek generalno veruje u ono što ne vidi. A ponekad vidimo da još teže priznaje ono što vidi. Pa da, on više veruje, on, pa pitanje je iz kog pravca to gledaš, jer evo, ljudi ne vide da su im frižderi puni, ne vide veliki novac u novčaniku, ne vide sreću sa svojom porodicom, a opet veruju da žive u zlatnom dobu. Sve su za mene teza, znaš, sve je primenjivo na dve strane. U Bogu se kunem u crkvi, znaš, idem na liturgiju, a u Boga ne verujem, zapravo, a ovamo verujem Vučiću, znaš da će plata biti 1000 evra, pa dobro, može da bude, šta znači plata 1000 evra do 2025. Pa može biti plata 1000 evra da je 1000 dinara hleb. Mislim, taj podatak ne znači ništa. Ja verujem, da, možda bude prosječna plata 1000 evra. Evo, Bajatović ima 35.000 evra platu, on kaže sad je to nešto više, dok recimo ostali imaju 350 evra, još 100 ljudi. I stvarno na kraju dođe da je 1000 evra prosječna plata. I to će biti bruto, između ostalog. Tako da, nema. To su sve stvari koje će da odvedu ovaj narod u propast. On je sada u slobodnom padu, više tu nema, znaš, mi klizimo ka nečemu, ne klizimo nikačemu, ne klizimo ka sukobu, ne klizimo ka ratu, ne klizimo ka krizi, mi smo u slobodnom padu, u jednom ambisu. I sada ne znate kada je dno tog ambisa. A kada padnemo od dno, ne da ćemo se polupati, već tu će samo doći kraj u jednom momentu i nećemo proći sa slomljenom nogom, slomljenom kičmom, proći ćemo sa time da neće ni biti te duše koja će izaći iz tela, jer do tada će ti crvići pojesti. A onaj crv sumnje koji postoji u navodno u nama, da će, znaš, biti bolje, da će ovo, možemo da ga zovemo crv sumnje, možemo da ga zovemo ona iskra na dnu Pandorine kutije, neće se ona sama probuditi. Kao što čast, kažem, se gubi od strane pojedinca, tako se i ta nada konvertuje, odnosno transformiše u delo, opet od nas samih. Neće transformisati od nekog drugog izvora. Može samo reakciono da nešto loše, kao kažem, recimo novi K19, da pokrene to. Ali nešto dobro, da se vi ugledate na nekog dobro, pogledajte oko sebe. Kad si zadnji put video Nemanja da se neko ugledao na nekog dobrog, na nešto dobro oko sebe? Ja te primere vrlo retko viđam. Ne mogu da setim sada ni jednog, što je najgore. Pokušavam da nađem neke izuzetke, ali ništa mi ne pada na pamet. To je problem. Problem je Rizoli. Da mi ovu emisiju završimo sa još jednom analizom
Pošto si pomenuo novi K-19, ako se desi ono što se dešavalo u Srbiji pre drugi svetski rat, koje bi ti parole, recimo, pustio u narod? Znači, nekada smo imali bolje grob nego rob, bolje rat nego pakt. Da li bi ti mogao sad u trenutku da izbaciš par poletnih parola? Dakle, govorimo ne iz moje pozicije Vučića, nego šta bih ja protiv toga, ali tako, izbacio. Tako je, da se narod motiviše. Da se narod motiviše. Pa moralo bi onda četničko, ono, sloboda ili smrt. Zato što jednostavno danas Srbin si samo ako si pročetnički nastrojen. I jednostavno, možda taj naslov Sloboda ili smrt bez ikakvog sarkazma sada je zaista ono što jeste realnost. Jer šta je život bez slobode? Znači imate, kako Bukovski isto kaže, znači, ne možemo pobeći od smrti, ali možemo izbeći tu smrt u životu. A mislim da je mnogo mrtvih ljudi koji hodaju. Samim tim, najveći ideal treba čoveku da bude sloboda. Čekaj, Bog ti je dao slobodu, dao ti je slobodnu volju, dao ti je slobodu mišljenja. Ali šta je problem? Više ljudi se žali na slobodu govora, a ne koriste slobodu mišljenja. Previše ljudi priča, nema šta da kaže. I u tim praznim rečima i u praznim govorima prođe naše vreme, prođeše naši životi, prođe i želja, vidite da su to sve gluposti. Da ne kažem koje bih ja naslove, možda je bolje. Možda će previše radikalno da zvuče. Tako da, kad dođe moment, vidjet ćemo. Ali smislit ću nešto kreativno, kratko, udarno, onako da se polupani narod probudi. I onda nakon toga, kažem, ništa, zavesti lepo diktaturu, zavesti vojnu huntu. Znači, kakva udba, kakav savak, to treba da se napravi nešto, nestanu ljudi jednostavno preko noći i to je to. Ne, ne šalim, stvarno se ne šalim sad. Jer ne možete sa ovakvim narodom, ja čak mislim, moja hipoteza je, da je bolje, recimo, ne moraju da se ubiju ti ljudi, naravno, daleko od toga, ne pozivam ja sad na genocid, ali bolje ukloniti milion ljudi iz Srbije, i da, privreda će naravno da istrpi tu, istrpeće mnogo stvari, ali meni se čini da će čak onda da te krene preporod. Možda i milion malo. Ali jednostavno neki ljudi su samo smetajući faktor. Ne postoji neutralan faktor. Znači ili ste za, ili ste protiv, ili ste, ne postoji neutralnost. Znači zauzimaš prostor na onoj klupi na kojoj sediš, ako ništa drugo. Ne, ja ćutim, ja sam neutralan. Stvarno, stvarno, muka me hvata od toga. Tako da, narod ne zaslužuje bolje. Narod ne zaslužuje bolje. Sve su to zapravo samo šabloni. Kada pogledate stvari, evo, liberalni zapad ili tako protiv autoritarne Rusije. Pa šta je to nego bitka između Atine i Sparte? Jel da? Znači, kubanska kriza, jedno malo ostrvo, a imali smo dve velike sile, SSSR i SAD. Pa šta je danas Tajvan? Opet nadomak jedne od tih sila Kina. Znači, samo se šabloni ponavljaju i ljudi se vrte, vrte, vrte u krug, ali problem je što sa svakim sledećim ciklusom, što kaže Ivica Martinovski, dolazi do toga da dolazi do dekadencije. Dekadencije, duhovne dekadencije, moralne dekadencije i onda jednostavno morate da disciplinujete te ljude. I da izvučete ono najbolje. Znači, da li se ja slažem s stvarima koje su postojale u nacizmu? Pa ne slažem se. Ali kada pogledate neke stvari kako se Nemačka izgradila, to ni jedna sila nije uspela za tako kratak period. Ni SAD, ni Britanija, ni Rusija, ni jedna zemlja na svetu. Ono što je Nemačka uradila od 1871. do 1914. Ono što je uradila od 1918. do recimo 39. To je neverovatno. Ali narod je imao, pored svih investicija, pored resursa, sve je to u redu. Pomoći ovih ili onih. Ali Srbima sada da date 100 milijardi evra ili 130 koliko je izgubila Srbija tim pristupnim planom u Evropsku uniju direktno, indirektno da ne govorimo, ali 130 je direktno izgubila, da im date oni ne bi znali šta će s tim. Znaš, Vučić da ljudima 100 evra,
umesto da uloži u to u nešto, nego baci tako tih 100 evra, što ništa neće ni značiti ljudima. Znači će im da odu u petak u grad da se napiju za tih 100 evra i onda da uzmu nešto protiv mamurluka u subotu. On će to potrošiti na to, potrošit će na, u kockarnici, ajde stavim na Real, ajde na crvenu, ajmo Orfa, ajde da padne, ah, klošar jedan, gledaj, bila mi je u, i tako dalje, gledaj, izletala mi iz broja i slično. Tako da, ne možeš narodu koji je ne samo needukovan, nego koji je pokvaren, da pružiš pomoć te vrste. Nego moraš da ga edukuješ, deci da se pruži ljubav, obrazovanje, pažnja, a onda će oni napraviti nešto iz toga. A ovako, da im daješ novac, da daš čoveku od 50 godina novac, pa kažem ti, šta će, on će prvo da uzme rakiju, on će prvo da uzme alkohol, neku votku, ili šta već, ne znam, ne pijem, šta već piju. Tako da, vidjet će, da li su poskupele cigare, da vidimo kakve su akcize na cigare. Znači, to je zemlja Srbija, to je srpski narod. I onda, kada čujem ovog glumca, zaboravio sam kako se zove, znaćeš možda ti bolje, pošto pratiš više te stvari, koji je skoro rekao, izrazio je na N1 i na Novi, da je Srbija zemlja iz koje treba bežati. Znaš li koga mislim? Verovatno je Anketić. E, bravo, bravo, taj, Janketić, nemam pojma. Znači, vrlo malo se razumem u to, ali ja ga i ne osuđujem. To vam kažem, mnogi su ustali ti, svetosavci, takozvani, Srbi svetosavci, Sorabi, drevni Sorabi ustao, pa je napao njega i rekao, sram te bilo i tako dalje, pa čekaj, šta je meni najbitnije? Znači, sutra, ako ja budem sutra muž, ako budem otac, ako budem, ili otac nekoj desi, nije bitno. Jednostavno, bitno mi je kako će oni da žive, je li tako? A ako sam normalan čovjek, mislim, ovde ljudima očigledno to nije bitno, ja znam mnogo primjera roditelja koji, da ne govorim ovde i u blizini mojoj, kakvi, deca su im zadnja stavka, izvini, molim te, izvini, samo mi je crno palo preko očiju, ne znam što se desilo. Deca su im zadnja stavka na nekoj listi, najbitnije im je, znaš, koliko će biti intoksikacije u njihovoj jetri, koliko će da Real ili, ajde sad sam krenuo na Real non stop, Barsa ili Manchester da daju golova, znaš, to je danas bitno njima u životu. I onda nije ni čudo što propadamo kao društvo. Ne znam čemu se ljudi uopšte čude. To nema granice. Nema granice. Pominjao sam i pre taj Overtonov prozor u 6, 5 ili 6, imaju dva modela, ali faza kako nešto što je potpuno društveno neprihvatljivo da postane ne samo prihvatljivo, nego poželjno, da postoje političke stranke, lobby grupe, jednostavno da se narod saživi sa tim. I pogledajte samo, možete naći to lako na Google, kako kanibalizam dovesti do toga. Da sasvim bude normalno da jedemo jedni druge. Nemojte misliti da je to nešto sada, jao, u čemu ti pričaš, pa neće do toga doći. Ko kaže? Evo, danas ceo svijet gleda na, ne znam, nacizam, fašizam, mada fašizam ima neke dobre stvari, ali ne vezi. Nacizam, fašizam i recimo Japanci u drugom svjetskom ratu kao nekakve lude, fanatične ideologije. Pa čekaj, kako su onda milioni ljudi pristali, desetine miliona ljudi, stotine su pristali na to. Ne samo Nemaca, nego njihovih kolaboracionista. Jel tako? Pa, znači, u svakom od nas se krije malo Hitlera i malo Staljina. U svakom od nas se krije malo Trumana koji baca bombe, ubije tamo znači, velike oslobodioci koji su... Ja se ne slažem što su Japanci radili. Ti si ubio neke bebe tamo, ubio si neke ljudi koji veze nisu imali s tim. U Hirošimi i u Nagasaki. Tako da, ili Churchill koliko je ubio ljudi u Indiji tako što je slao i hranu i sve ostalo na front. To se ne pominje. Samo pominjemo šta je Hitler loše uradio. Ne znam, ubio Jevreje. Nije bitno, ali hoću da kažem, dakle, mi najbolje iz tih stvari treba da uzmemo, a ono ostalo da odbacimo. A ne, šta mi radimo? Zapadne vrijednosti. Pa čekaj, ima nešto na tom zapadu da je dobro? Da je sve loše, oni ne bi imali bolji životni standard 3 puta od nas. Ili 4, koliko već. Znači, zašto mi to najbolje ne uzmemo? Ne. Mi uzimamo sve najgore i sa istoka, i sa zapada, i sa severa, i sa juga, i sve koncentrišemo ovde. I onda se čudimo zašto propadamo. Pa naravno da ćemo propadati. Jednostavno, logički sled govori o tome.
zdrav razum, logika je razmišljanje zdravim razumom. Ne znam šta je tu sporno. Samo pogledajte te stvari i sve će vam biti jasno. Ali neki izgleda su Srbi danas slepi kod očiju, a gluvi kod ušiju, tako da i od ove priče možda nema ništa i od ovog celog videa, ali eto, to je nešto možda za kraj što bih imao da kažem. Nije mnogo optimistično, ali kažem, samo pratite logički sled. Kako da budem optimističan? Eto, isti taj Eminem ima jednu pesmu, jedna od najboljih pesma, zove se If I Had, da imam. Pisao je u doba New i Rock Bottom, dakle dno života, dotakao sam dno života. Kada je hteo da se ubije, pošto nije imao više ni novca svojoj ćerci da kupi pelene, 1996. godine, i zadnji novac je potrošio na neku drogu, dakle uzeo od dilera, mislim da su stvari bili leko, nešto tako, ali ilegalni, i jednostavno progutao je gomilu toga i da se ubije. Napisao je tu pesmu Rock Bottom, If I Had, treba da poslušaju ljudi te pesme, ali kaže na kraju te pesme, If I Had, kaže, ljudi mi kažu da gledam stvari pozitivno. Kaže, kako da gledam stvari pozitivno kad se oko mene ništa pozitivno dešava? Samo vidim negativne stvari. I onda zaista, eto, hvata nas taj defetizam, ali opet smatram da ne smemo da se predamo. Eto, ni ti, ni ja, ni ostali, da sačuvamo malo zdravog razuma. Ako već govorimo protiv toga, evo sad mi se budi neki jakobinski duh, ali stvarno, ako već govorimo protiv toga, majke mi, o sramota šta trpimo. I ne treba nikada da posustanemo u tome, niti da dozvolimo da neko dolazi tu na našu kuću. Ili evo sad razoružavanje. Kakvo razoružavanje? Pa u Teksasu su pokušali da ih razoružavaju. Oni tamo iz Teksasa uzeli, skupili su oni farmeri, rangeri, svi otrali, FBI otrali i policiju i sve sa puškama, uperili puške u njih. Gde je to kod nas? Znači, ne smemo to dozvoliti. Nema defetizma. Probudila se od mene. Probudila se ona iz Pandorine kutije, ona iskra. Tako da, eto, ipak neka pozitivna poruka za kraj, ali situacija negativna i moramo da budemo svjesni te situacije, moramo da budemo svjesni da su ovo posljednji momenti osvješćenja i ne samo osvješćenja. Ja sam sad osvješćen i ja ću sada gledam, ne znam, nešto pametno da čitam, nego djelovanje. Jer ne zavisimo od nas, ne zavisi samo trenutna situacija i sadašnjost, nego i naša deca, i njihova deca, i njihova deca. Jer da moj predak nije poginuo na Kosovu ili tvoj, ili na Kosovu 1912. ili u Makedoniji 1900. odnosno u Staroj Srbiji 1912. ili 13. i u Prvom svjetskom ratu, možda ni nas ne bi bilo ovdje. I to treba poštovati. To zaista treba poštovati. Ne samo da je poginuo, nego šta je radio i šta je izgradio i do čega je doveo zemlju. A mi ništa ne poštujemo danas i onda jasno je ka čemu to vodi. Moj nije ni učestvovao, nego je požurio do tvrtka da javi vesti o pobedi. Šališ? Na Kosovu. Bože, sačuvaj. Dobro, ali nije bitno. Da je to generalno nekakvu analizu. Da, ali šta je zanimljivo, imao sam ja jednog pretka, inače ovo, to ekskluzivno prvi put da kažem, Živan se zvao, bio plaćeni ubica. 33 se zna da je ubio, to je ono zašto je, to se zna, ali umre na Božić 1916. ili 17. Bio prilično lud lik, tako da možda se ti Živanovi geniji probude u meni, ali sigurno neće biti radi novca, bit će radi nekih ideala, ako se probude. I ne moram znači da ću fizički nekog da ubijem, evo odmah da se ogradim zakonski. Ali moramo da ubijemo to u nama, jer većina ljudi koji žele da se ubiju, znači samoubistvo da izvrše, obično žele da ubiju nešto u sebi. Mislim, imam taj najbolji citat, kaže, ako želite da se ubijete, skočite u vodu. I onda ćete da vidite, kad počnete se davite da refleksno, već sami želite da se izbavite odatle. Znači, ne želite da ubijete sebe, nego nešto u sebi. A Boga mi ima toga mnogo u nama. Nikola, hvala ti. Nemanja, hvala tebi, tako dramatično. Nikola, hvala ti i hvala ti na intervju. Bilo mi je zadovoljstvo.